raspoloženja su pomešana. Jedno je sveta, ja bih rekao, baš tuga za prošle vremenima, sveta i tuga zbog toga što je odavde krenuo, ja bih rekao da je radio tada bio čudo za Piroćance, prvi elektronski medij, i da smo mi tih prvih dana kao ljudi koji se tim poslom nisu bavili, bili na neki način fascinirani svim tim. Sećam se da prilikom svakog snimanja je svako od nas imao knedlu u grlu i izlazio na terasu da pokuša da pročisti grlo kako bi mogao nešto snimiti. Ovde napolju, to je šef sigurno rekao, Peda Mančić, se sve dogodilo, to otvaranje, dole bilo mnogo ljudi, i onda smo prvih nekoliko meseci radili, bili ono Radio Pirot eksperimentalni program, pa smo još nekoliko meseci sve išlo snimljeno, da bi posle toga krenuli uživo. Ja sam bio ludo hrabar, pa sam istog dana kada je i otvoren radio, od pola dva radio prenos utakmice Radnički Sutjeska, pobedili smo sa 2:1, fudbal je moja ljubav, a mislio sam da mogu i eto, posle toga je bilo sigurno preko 2-3 hiljade prenosa koje sam uradio. Međutim, sport je bio moj hobi i ti prenosi su bili moj hobi. Ja sam na početku radio emisije Vaš informator. Bila je ona špica Vaš informator, tor. Sećam se, sve je bilo amaterski i vi pitanje mi odgovor. Možda su i Toma i Peda tad na neki način mi i utrali put, jer je iz te emisije kasnije izašao Lavirint, koja je daleko najslušanija i naj, da tako kažem, emisija koja je, na koju je najviše reagovanja naroda bilo. Emilija je dobila i nagradu Zoran Mamula za tužnu priču o jednom novinaru koji je otišao. Ja bih se vratio na te prve dane. Ovde je sedeo Toma Panajotović, ovo je bilo njegovo mesto tamo, nema ih ovi stolovi prodati, tamo na suprotnoj strani ja. On i ja smo često dolazili u konflikte, jer sam negodovao da mi ruši stil, pošto je on volao da crta naše tekstove, ti to znaš. Do njega lektor Anđelija Savić, ispred mene je sedela Dušica Ćirić, zatim, ja bih rekao, legenda pirotskog novinarstva pokojna Milica Petković, ovde je bio 110 do Joca Nikulić koji je pratio privredu, ovde levo tamo u uglu Najdan Đorđević, koga sam zvao da dođe, ali zdravstveno nije dobro, odnosno ima neke kontrole, on je pratio SSRN, opštinu i tako dalje, a sa ove strane iza tebe još jedan čovjek koga ćemo celog života pamtiti, Dobiša Đorđević Pištolj, koji je bio najstariji, ali unosio tu neku vedrinu među nas i zaista smo bili na predivan tim. Aca i Goca spikeri, Todor Petrović je bio muzički urednik, a ovde je sedala, evo ga samo njen sto, ovde je sedala Katica Simić, organizator. Mislim da nikoga nisam zaboravio, potom je došla Koka, Kovilja Panić, pa je došao, si došao ti, pa je onda došao Zoran Marković, podsjeti me ako sam nekoga zaboravio, Tonci Mića Živković, Joca Pešić i Roki Kostić, kasnije je došao Vlada Ristić, pa je došao Miki Vlatković. Zoran Nikolić. Da, Zoran Nikolić, koji je sada kod nas. I zaboravio sam nekoga, a nekoga namerno nisam želeo da pomenem, s obzirom na moje gorko iskustvo koje sam imao sa njom kao glavnim urednikom. Dakle, ove kuća koja je na najlepši mogući način počela da ne samo formira nas kao ljude, već i da formira javno mnjenje, da bude uz Piroćance u svakom trenutku, i zaista se radilo predano, vredno, međusobno smo se poštovali. Emilija Lilić, da ne zaboravim, koja je kasnije bila urednik, potom došao Momčilo Đurđić, kada je stigla Demokratija, Boba Nikolić je bio direktor, i sve to je za nas bila jedna velika škola. Ta velika škola je, nažalost, po mene završena na jedan loš način. 2006. godine u martu sam otišao i taj Lavirint
me koštao glave, ti si odradio teška srca jednu emisiju, potom ne znam više šta se dogodilo s njom. Dakle, u Radio Pirot sam retko dolazio, dolazio sam, nažalost, samo u teškim trenucima kada su Milica i Goca preminule i evo me sada ponovo, ova je tužna slika svega što se potom izdogađalo, šteta što Radio Pirot niko nije uspeo da kupi i nažalost, malo pre smo se šalili, ali je to bila zbilja, ovo je 40. tužna godina Radio Pirota, ali ja sam želeo da se upamti Radio Pirot kao, vraćam se na početak, pravi medijski bum, Sloboda jeste bila pisano glasilo, ali je Radio Pirot bio na neki način obuzeo sve Piroćance. I da kažem da su svi novinari koji su kasnije radili u televiziji Pirot ovde došli, učili prvo slova novinarska i odavde otišli dalje. Da li je tužno ili je lepo, ne znam, to će narod reći, ali sede vlasi, mnogo godina iza nas i ja sam želeo da ti na ovakav način obeležiš ovo, s obzirom da su drugi mediji očigledno zaboravili. Da li su nas Piroćanci zaboravili, ja to ne znam.